ne urniše skroz i cepaj. Trouglić isto, da li će mamba to da uradi, sad će vidjeti. Imamo lepljivu traku, da ju uljepimo. Sad ja to ne mogu vremati sam. Evo opet si padne, malo ću. Evo, to smo uradili. Koliko je to dobro lepljeno je Berliga, dobro drži se. Nema gde. I ništa ljudi, sad ćemo da ispostavljamo kamera na sve strane i onda palimo. Palimo mambu. Roka! Ljudi, ovo je urnisano sve. Ima 20 grama soka tu još.